nauku sam se zainteresovao sa nekih 4 godine kada je moja sestra za poklon za rođendan dobila jednu igračku koja se zvala Mali genije. Sada sumnjam da postoji više, ali ta igračka je bila namenjena da pomogne njoj da nauči slova i brojeve i osnovne operacije kao što su sabiranje, oduzimanje, množenje, deljenje. I ona se nije zanimala toliko tom igračkom i onda ja kao mali, pošto sam bio veoma zainteresovan takvim stvarima, tehnologijom i svime time, ja sam odlučio da ja uzmem lepo da se igram sa time i kroz igrom sa tom igračkom ja sam naučio da govorim slova, kasnije i da sabiram, oduzimam, množim. I moja majka, za početak kada me je videla da se igram sa tom igračkom, nije zapravo verovala da se i ja sa njom igram. Ona je pokušala to da testira tako što je dala kao test, onako da se kaže neko slovo i onda ja da pritisnem taster koji odgovara tom slovu. I ona je to probala jedanput i prvo je mislila kakva slučajnost, pa je još jednom i onda još jednom i nekih 7 puta je trebalo dok ona nije shvatila da nije slučajnost, da stvarno razumem šta zapravo radim, šta pritiskam. Kasnije sam takođe sa nekih 7-8 godina naučio engleski spontano slušajući neke klipove na engleskom i time sam uspeo da proširim svoje znanje jer kao što znamo na internetu ima dosta informacija na engleskom koje možemo da priđemo. Za početak u osnovnoj, u 1. i 2. razredu generalno samo nisam toliko imao nekih interesovanja daljih, već sam razumeo sve što se tiče matematike i srpskog donekle. Više sam, jedini predmet koji sam zapravo morao da učim jeste priroda i društvo, a kasnije kada su već počela takmičenja u 3. razredu, onda sam počeo da se takmičim tamo da izazovem sebe na nekom višem nivou, iako su moji roditelji već od 1. razreda zahtevali da zapravo se da neki, da kažem, dodatan poguraj meni za matematiku, pošto sam se u njoj najviše istakao. Za početak izdvojio bih prvo mesto u 3. razredu osnovne škole. Tada sam osvojio 100 poena na opštinskom takmičenju, tako da u tom smislu tu sam imao neki jak početak, jak start u matematici i to me motivisalo dalje da nastavim da se takmičim i dalje da guram svoj potencijal i da nastavim da se bavim tim logičkim zanimanjima i opredeljenjima. Kasnije sam takođe izašao i na srpski jezik. Bio sam zainteresovan za gramatiku, pošto gramatika ima neka svoja pravila kao i matematika i lako se onda pravi paralela. Tu sam u 5. razredu osvojio 2. mesto na gradskom takmičenju i takođe iz osnovne škole bi istakao republička takmičenja iz geografije i srpskog. Iz srpskog sam išao u 7. razredu, a iz geografije sam išao u 8. razredu i tada sam prvi put iskusio kako je to biti na republičkom takmičenju, takmičiti se sa najboljima u mom godišnjem rasponu u državi. Takmičenje u osnovnoj školi su me naučila da budem precizniji u načinu na koji se izražavam, da budem pedantniji i uredniji, da naučim kako da vokalizujem svoje ideje, da budu koherentne. Naučili su me tome da ne razmišljam na nekoj tunelskoj viziji, već da gledam u nekom širem rasponu rešenja i da razmišljam na takav način. Da zadatak ili problem ne mora imati samo jedno rešenje, već više njih i da ljudi mogu dolaziti na drugačije načine na ta rešenja i da treba to takođe vežbati, jer kada dođemo do istog rešenja na više drugačijih načina, onda praktično potvrđujemo na taj način da je rešenje do kog smo došli dobro.
Srednju školu koju sam upisao bila je prva Beogradska gimnazija. Tada se otvarao onaj IT smer za učenike sa posebnim sposobnostima za računarstvo i informatiku. I ja sam bio zainteresovan za to jer to je bio trenutak kada sam mogao da primenim svoje matematičke sposobnosti i veštine u nešto što se zaista primenjuje u realnom svetu. I to mi je bila zapravo i prva želja. Upisao sam po prvoj želji i otišao sam da radim taj prijemni koji treba dodatno da se radi. I tu sam takođe dobio značajan broj poena. I onda kada sam upisao srednju školu, došao sam do toga da izučavam razne stručne predmete iz informatike koji su mi dali širi raspon i razumevanje toga šta obuhvata ta disciplina i kako mogu da primenim svoje znanja u okviru toga učeći matematiku. Ja sam učio i informatiku u nekom smislu. Prvo bih morao da istaknem, naravno, da sam ponosan na svoj uspeh iz matematike sada koji sam ostvario, 3. mesto na republičkom takmičenju. Zatim, takmičio sam se i prošle godine iz matematike. Nažalost, zbog korone i svega što se desilo, nisam mogao da dostignem neke značajne rezultate. Takođe sam učestvovao na raznim tribinama koje su se organizovale u okviru same škole. Republičko takmičenje iz matematike je bilo podeljeno na dve kategorije. Jedna kategorija je bila A kategorija, a druga kategorija je bila B kategorija. B kategorija je za učenike koji nisu, da kažemo, specijalno upisali smjer za matematiku, nego su išli u neke srednje škole koje se nisu toliko intenzivno bavile matematikom. Na primer, matematička gimnazija, ona pripada A kategoriji, ali prva Beogradska gimnazija ne pripada. I zato sam ja bio u toj B kategoriji koja se desila dosta kasnije, tako da sam imao dosta vremena da se pripremam za to i pokušao sam to da iskoristim, pošto sam imao i uskršnji raspust da se pripremim. I svaki dan sam se trudio da odradim što više mogu zadataka, da pređem sva državna takmičenja koje mogu da nađem na internetu. Tražio sam naravno i od profesorke materijale, pokušavao sam čak i da radim neke prijemne na ETF-u, takođe da se pripremim ako oni nisu baš adekvatan materijal, oni su dosta lakši zadaci. Samo takmičenje se održavalo u Smederevu, u Smederevačkoj gimnaziji. I tamo kada smo došli, organizovalo se prvo neka predstava, da tako kažem, odnosno neki razgovor sa tim članovima Društva matematičara Srbije koji su pričali o važnosti matematike i tome koliko je važno zapravo da se čovek bavi matematikom, da to ne može da zameni nikakva mašina, ne postoji ta veštačka inteligencija, makar sada, koja će moći da reši takve zadatke koji su nama bili dati na tom državnom takmičenju. Rekli su, ako ukucate ovakav zadatak ChatGPT-u, on vam neće dati dobro rešenje. Tako da, mislim, može neko to da proveri, ali pretpostavljam da ne može ipak. Postoji taj neki ljudski deo koji mašina nikada neće moći da zameni, ili ja makar tako mislim. Republičko takmičenje iz matematike je koncipirano na takav način da se naravno koriste elementi novi koje smo naučili iz matematike tokom razreda koji trenutno pohađamo. Na primjer, u 4. razredu sada su bili limesi, tako da obuhvata naravno i to gradivo i znanje iz takvog gradiva takođe da se primeni, ali zahteva takođe i gradivo iz prethodnih razreda, kao i da jednostavno na neki logički način razmišljamo. Na tome je naravno stavljen akcenat, da se pre svega zadatak na osnovu logičkog nivoa reši. Nije bitno da li sada mi znamo šta je integral ili izvod, već je bitno da način na koji mi razmišljamo. To su samo, da kažemo, neke pomoćni alati koji nam pomognu da dođemo do rešenja i koji mogu da se reše na osnovu tih matematičkih koncepata, ali
pre svega je stavljen taj akcenat na logiku. Trudim se da budem organizovan kad se pripremam za nešto, bilo šta, da li je to neki test ili odgovaranje ili takmičenje. Pokušavam da organizujem svoje vreme u toku dana na takav način da neću imati druge smetnje kada se bavim učenjem datog gradiva ili bilo čime drugim. Potpuno vreme koje sam smestio za neku radnju će biti posvećeno isključivo toj radnji. I kada, na primjer, pokušavam da učim gradivo za neki test, trudim se da to radim na nekom nivou podeljenosti. Podelim to gradivo na određene delove koje mogu lakše da stvarim. I, na primjer, ako hoću pauzu, onda se, naravno, potrudim da i imam neku pauzu, zato što ne želim sebe da teram, da radim nešto što ne želim, već ću sebi da dam nekih 10-15 minuta pauze, možda poslušam neku pesmu ili pojedem nešto ili popijem malo vode, smirim se jednostavno malo da se prošetam, odmorim, da moj mozak može da te informacije stvari i onda dalje nastavljam sa učenjem gradivom. Nedavno sam počeo da se bavim šahom malo kao hobi. Volim da igram one puzle koje imaju u šahu da se igraju. Veoma su mi zanimljive jer su kratke, može veoma brzo da se reši, možemo da imamo neko svoje vreme da ih rešavamo. I onda jednostavno nije tolika neka posvećenost potrebna kako bi rešio jednu puzlu ili završio jedan taj, da kažemo, set puzli, već je samo kao neko malo zagrevanje, da kažem, mozga kada nema već ništa drugo da radi, da malo nateramo da se bavi nečim logičkim, da upotrebimo to slobodno vreme za nešto korisno. Takođe, bavio sam se veslanjem, sada sam prešao na neke druge fizičke aktivnosti. Naravno, zato što zdravom telu je zdrav duh i onda naravno treba uvek da se bavi nekim fizičkim aktivnostima kako jednostavno bismo održali naše zdravlje. Praksu sam vršio tokom letnjeg raspusta, tako da nisam tada išao u školu. To je dosta bilo značajno zato što inače praksa ne bi bila izvodljiva s obzirom da se održavalo u nekom periodu između 9 i 5, pola 6. I onda jednostavno da sam išao u školu za to vreme ne bih nikako mogao to da uklopim uz druge obaveze. Na praksi sam naravno naučio i dosta stvari. Mnogo toga nisam znao iz početka, ali naravno tokom vremena, tokom učenja, zato se i zove, mislim, praksa, treba da se stekne neko znanje praktično. U početku mi je jednostavno delovalo to kao nešto teško i nemoguće taj posao, pošto sam morao da dizajniram štampane ploče. Prvi put sam se susreo sa tako nečim u životu, ali vremenom kako sam čitao i učio o tome i gledao druge projekte i šeme kako se to sve radi, kako to funkcioniše, gledao materijale na internetu. Naravno, kada sam učio za određeni projekat, takođe sam morao da učim i neke detaljne oblasti, na primer, kada bih hteo da napravim, da kažemo, neki ekran na dodir, onda bih morao da učim kako funkcioniše zapravo, kako strujno kolo može da detektuje da ga ja dodirujem ili tako nešto. I onda, naravno, moram da razumem i takav deo tog posla. Učio sam o raznim stvarima, da tako kažem, jer sam imao razne projekte, imao sam neke senzore, neke interfejse da pravim i slične stvari. Učio sam kako se zapravo komunicira, kako se vrši komunikacija između dva čipa, dve mašine.
Dosta toga sam naučio na praksi i stvarno sada kada pogledam na taj deo letnjeg raspusta, odnosno na taj letnji raspust, veoma sam zadovoljan time što sam stekao takvo znanje i što sam naučio toliko, iako na početku stvarno ništa nisam znao, a na kraju sam došao sa nekim, da kažemo, osnovnim znanjem koje će mi kasnije trebati u životu i na elektrotehničkom fakultetu koji planiram da upišem. Smatram da će mi takvo znanje biti veoma korisno. Pa sada, pošto sam maturant, planiram dalje da nastavim sa fakultetom. Planiram da upišem elektrotehnički fakultet, softversko inženjerstvo. Pošto imam sada diplomu za takmičenje iz matematike, mogu da ga upišem na budžetu i onda dalje mogu da iskoristim to znanje, pošto je veoma, da kažemo, mali broj učenika koji će upisati softversko inženjerstvo na ETF-u, da naučim dosta toga i da nastavim dalje, naravno, i sa praksom i radom u mikroelektronici, gde sam i obavljao praksu za letnji raspust. I da možda, pošto sam sada radio na hardveru kod njih, možda pređe na neki softverski deo. Mislim da je veoma važno da neko ko se bavi elektrotehnikom ili generalno programiranjem razume i hardversku i softversku stranu, jer dosta ljudi koji radi na hardveru razumeju hardverski deo, ali ne razumeju softverski. Isto važi i za softverski deo, tako da ljudi koji razumeju i hardverski deo i softverski deo nekog, da kažemo, dela elektrotehnike, oni imaju daleko veće znanje i daleko su korisniji, zato što oni mogu da nadgledaju obe strane ili mogu da uoče gde je problem, ako do problema uopšte dođe. Mislim da je važan deo uspeha zapravo verovati u sebe. Ako ne vidimo sebe na nekoj poziciji, onda mi nekako sebe indirektno na jedan, da kažemo, podsvesni način sabotiramo sebe. Moramo prvo sebe da vidimo u nekoj poziciji i moramo da osmislimo neki plan kako želimo da dođemo do te pozicije. Ja mislim da je važan deo zapravo za čoveka, za njegov uspeh, planiranje, jer ako ne planiramo ništa za našu budućnost, mi zapravo planiramo da ništa ni ne uradimo, nećemo doći ni do čega. I takođe smatram da napredak ne mora uvek da bude jedna uzlazna linija, već nekada se dese i neki padovi i važno je da nas ti padovi ne demorališu. Baš kada dostignemo do novog dna, mi zapravo dođemo nakon toga do novih visina, uspemo tačno onda kada mislimo da nećemo, kada dignemo ruke od svega. Tako da važno je da ne odustanemo i da budemo uporni u tome što želimo i da smo mi ti koji želimo ono što planiramo da u čemu uspemo, da nisu to mamine želje ili tatine želje ili babine želje ili čije druge, već da je to naša želja, da je to ono što istinski želimo i da smo sigurni u to.